Andrijana Videnović, hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu. Ja moram da kažem da je ovaj razgovor jedna vrsta, pa mogu da kažem, ekskluzive i kurioziteta, zato što ste vi neko ko se ne pojavljuje često u medijima i čini mi se da birate gde i kada govorite. Zašto je to tako? Da se često ne pojavljujem u medijima, to je tačno. I naravno da biram, ali mogu vam reći da ste vi prvi koji ste me se setili posle nekoliko godina. Da li je moguće to? A to što se meni dopada K1 televizija i vaš rad, to je razlog zašto sam pristala da radim sa vama. Čini mi se da ne igrate mnogo, ali ono što igrate, igrate upečatljivo. Da biste se složili sa tim? Pa nisam ja tako, ja. To treba da kažem. Niste. Ali složit ću se ukoliko se slažu i ljudi koji me gledaju, a uglavnom da, zato što kad se sretnem sa publikom, znam da nisam zaboravljena. Ja bih volio da ovaj razgovor počnemo baš od kultne serije Sivi dom. Mislim da je sada 36 godina od kada je premijerno prikazana. Kako sada gledate na tu seriju 36 godina kasnije? Na sve stvari koje sam radila u ranoj mladosti, a to jeste bila rana mladost, imala sam 19 godina kada sam igrala u Sivom domu, gledam tako, prvo ako gledam sebe, gledam neku drugu osobu. Prosto sada je tolika distanca da ja više ne prepoznajem tu Loliku. Zaista je jedna od najznačajnijih naših serija koja je ikada snimljena, to mogu da kažem, i mogu da budem samo srećna što sam u njoj učestvovala. Kako su osjećanja kada gledate tu seriju? Pa još uvek osjećam mirise. Kad gledam, osjećam mirise. Osjećam miris doma, miris menze, miris benzinske pumpe gde smo Leka i ja krali gorivo. Pre svega su mi vezani, sećanja vezana za mirise. Naravno jedno predivno druženje, ambiciju, jer tada smo bili mladi i to je bila želja da napravimo nešto najbolje, bolje nego što se ikada napravilo, pa skoro da smo i uspeli. Da jeste. Onaj moment kada dobijete lik Lolike, se sećate tog trenutka? Sećam se. Kako je to izgledalo? Darko Bajić je isto mladi reditelj, tek svršeni filmski reditelj, bio na našem ispitu iz glume. U stvari, pa da, kolokvijum druge godine, video me i pozvao i rekao, hoćeš da to igraš? Ja sam pročitala scenario, naravno se oduševila i rekla, da, ma kakva dilema. Da, onda sam, kao što je red, pitala mog profesora Milenka Maričića da li to mogu, mada moje oči su govorile da naravno, a on je rekao, jao, divno, ali ako budeš izostala i sa jednog časa glume, onda ćeš pasti godinu. Mi smo celu košuljicu snimanja prilagođavali našim časovima glume, međutim, onda padne sneg, pa se tog dana ne snima, onda oni nas jure za sutradan. A mi se sutradan sakrijemo na akademiji iza zavese da ne bismo pali godinu i tako, malo smo se igrali žmurci. Godinu dana snimanja u Kruševcu. Pre nego što krenemo na taj deo koji uvek zanima publiku, šta se dešavalo iza kamere, moram da vas pitam kako ste gradili taj lik Lolike? Ste razgovarali možda sa štićenicima doma? Jeste imali tu priliku svako od vas ponaosob? Nisu nam dozvolili da komuniciramo s njima. Mi smo oni njih izvedu, mi ih vidimo, dakle samo je vizuelna neka komunikacija bila između nas i njih, nije bila prava. Ja sam unapred smislila Loliku. Ja sam
tada, pred samo snimanje, tako je bila jedna mlada, pa ovako isto okrugla devojka sa dugom plavom kosom kao anđeo neki. I onda ja kad sam pogledala to, ja sam smršala, imala sam tada 53-4 kilograma, ošišala sam se. Samo inicijativno? Samo inicijativno, da, i jednostavno došla kao takva da radim. Znala sam šta hoću. Ja sam pročitao negde vašu izjavu da ste se trudili da sve onako verodostojno prikažete i da su ti šamari kojih je bilo toliko bili pravi. Šamari su bili pravi, da. Ali to je možda jedna stvar koju ne mogu sebi da oprostim. Danak neiskustvu, jel? Ne to što sam primala šamare, to je odlično i tako je i trebalo da bude, nego što sam, da bih bila autentična, držala čvrsto svoju vilicu umesto da je puštam, kako me ona udari da letim, a recimo to bih sad uradila, i ne sad, nego već posle nekoliko godina kad sam stekla malo iskustva, da ne mora sve da bude stvarno tako, da mogu ja da pružam otpor. Jesu boleli šamari? Boleli su. A znate uopšte koliko ste, što je glupo pitanja? Pa bilo je desetak dublova, ali mislim u redu, zašto da ne? Pa kako drugačije? A mi sa Lekom, sve te scene kad tog bekstva i tako. To je bilo uzbudljivo, stvarno smo se... Ja mislim, mi smo se uživljavali kao da smo mi to. Danas, kada čujete pesmu Sve što želim u ovom trenutku, kakva su osjećanja? Pa, onako, nostalgično, je. Ima nostalgije. Naravno, mislim, ona je negde nastajala na snimanju, komponovana je na snimanju zajedničkim snagama. Sve što želim u ovom trenutku, od šireg izbora načinio sam uži, a iz užeg se izdvojila ona. Nova profesorka sociologije Nevena Moreno. Kako sada gledate na taj film? Pa je više glupo da govorimo o godinama koliko je prošlo, ali ono što je sigurno jeste da je to jedan od filmova koji ispisuje istoriju naše kinematografije. A znate, to je najčudnije. To uopšte nije tako izgledalo kad je film izašao. On je prilično tako prećutan onda kad je izašao i samo je vremenom dobijao. Je li nam možda trebalo vremena da ga razumemo ili... Pa verovatno da. Svoju ulogu gotovo da sam prezirala, pošto znate, ja sam bila mlada i vrlo zahtevna prema sebi i očekivala sam nešto od svoje karijere, ne znam više ni šta sam očekivala, samo da ću raditi neke vrhunske uloge i tako u vrhunskim projektima i onda ta lepotica koja tu treba samo da se prošeta, jel, i da eventualno nehotice zavede Slavka Štimca. To je meni bilo, ali kao ajde Goran Paskaljević, to ime, to nešto treba da znači i tako. Međutim, da vam kažem sada, samo mogu da kažem da sam presrećna što sam u tom filmu igrala, što sam dobila šansu uopšte da ja budem jedna od tih 5 devojaka, žena koje su svaka na svoj način predivne i žene i glumice, jel tako, bez obzira što su i one imale te epizodne, da kažem, nebitne, a tako bitne uloge. A tako si ispostavila da su toliko bitne, tako je. I na kraju krajeva što je ostalo zabeleženo sada kada ja sam u nekom
da kažem, drugom dobu, kad to više nije ni važno, ni presudno, ali ostalo je zabeleženo koliko sam bila lepa. Joj, toliko ste bili lepi i ja ne postoji osoba. Ja sada to mogu da kažem, ja sam se u tim godinama svoje lepote... Vi ste lepi dalje, kolege, pa pogledajte kako Andrijana izgleda. I stidela. Toliko zračite da je to neverovatno. Pronašla sam jedan naslov koji kaže predviđali su i blistavu budućnost, a onda je samo nestala. I taj nestanak se vezao nekako za te 90. godine. Gde je nestala Andrijana Videnović 90-ih i zašto? Pa prvo došle su 90. Ja sam bila slobodan umetnik. Drugo i sigurno najvažnije, ja sam 92. godine rodila Luku, mog sina, i to je bila neka najvažnija uloga u životu. Meni stvarno ni do čega više nije bilo stalo. Tad su uglavnom ljudi koji su bili stalno zaposleni u pozorištima, bez obzira što su im plate bile minorne, ali su radili svoj posao. A ko bi angažovao nekog slobodnjaka? Malo se snimalo i 93. godine sam počela i da radim kao asistent profesoru Radovanu Kneževiću na predmetu dikcija u Prištini. Kaća, kume, Kaća ili Katarina, Snajka, nemoj nikako. Ajde, kume, nećemo se zovemo tim seljačkim imenima, Snajka, Zaova i Jetreba. Zovimo se imenima ko što su nam majke dali. Živeli, kume, Aleksa? Ajde, živeli. Živeli, Aleksa. Živeli, Kadivka. Neko me tako ne zove, pa nemoj ni ti. Što baš lepo ime imaš, Kadivka. Veliki televizijski povratak Andrijane Videnović dogodio se 2007. godine u seriji Ljubav i mržnja. I sad i čuveni lik Katarine, jel smem, a nećete se naljutiti ako kažem Kadivke Lazarević, vi nećete li Katarina hoće? Ja neću, ona bi se naljutila, tako je. Kako je došlo do toga, kako su uspeli da vas ubede uopšte da se vratite posle skoro koliko, pa 15 godina da niste igrali? Kako su uspeli? Lako. Lako? Lako. Dobila sam scenariju, dobila sam istina tu samo pilot epizodu prvu. Već je Branko, otac mog sina s kojim sam ja tada živela, već je dobio ulogu Bogdana Lazarevića i poslali su me da pročitam da li bih ja to radila. Ja kad sam pročitala videla sam da je to jedan zanimljiv lik, pre svega. Kažem, samo iz te pilot epizode toliko smo mogli da dobijemo u datom trenutku na uvid. Došla na probno snimanje, odradila i ništa, dobila ulogu i to je to. I onda je krenula ta avantura koja je stvarno, pa da kažem, jedno interesantno iskustvo za mene bilo. Nisu se do tada snimale te serije, snimala se samo Jelena prethodno. Da, pre toga 2004. Jel tako? I onda je Ljubav i mržnja bila ta prva serija u stvari koja je trebalo da ima 100 epizoda, koje, dakle, to neka vrsta sapunice, jel tako? Nama su otprilike predstavili da će to biti naša dinastija, nešto u tom smislu. S tim što ja bi trebalo da imam karakter Aleksisa, da ličim na Kristal i tako. Ja sam to prihvatila, to su otprilike bile odrednice lika i ništa, krenula u to i počela i da se ludo zabavljam. Hoćeš sa mnom da mi pomogneš nešto u kuhinji? Evo se. Hvala ti. Ima da komentarišeš slike po mojim zidovima. Šta si ti, likovni kritičar? Šta ti je, pa nisam mislila ništa loše, a ti ako ti slika smeta što ne kažeš, nego se foliraš. Ja ću da radim u mojoj kući šta ja hoću. A ti popela si mi se na vrh glave da ideš kući. Kako ste dočarali tu Katarinu tako, ja bih rekao jednu beskrupuloznu ženu za koju ne postoje granice i ja sam vam rekao kada smo se dogovarali za ovaj intervju da smo vas svi nekako mrzeli zbog te Katarine. U svima nama je budila taj osjećaj možda neke mržnje, gađenja. Kako ste probudili to u svima nama? Dobro je, a jeste primetili sve sam najgore rekao. Da je ona bila ipak toliko neodoljiva da su svi gledali i želeli... I sve nas je zanimalo samo što radi Katarina. Tako je, šta će ona novo da smisli. To jest. Pa eto tako i mene. Kako ste uspeli da nas, ajde da kažem, možda je to bolja formulacija, zaintrigirate za jedan takav lik?
Pa zar nisu negativci uvek interesantniji od onih pozitivnih? Jesu, ali nije nužno. Ali sigurno je tajna u tome što je taj lik mene zabavljao. Jako. I što sam ja pokušavala da sve ono što ja privatno nisam zapravo, ili makar ne pokazujem da jesam, odigram do kraja u toj seriji. I da mogu da budem zla i zavidna i sve najgore osobine, a da za to budem samo pristojno plaćena. A kažnjena ni na koji način. A zanima me kako je Branko tada reagovao kad vidi te vaše epizode. Pa govorio je tada, ja se nje pomalo i bojim. I onda kao krećem da je posmatram kod kuće. Da li ima te crte? Kao dakle i sve ovo. Ne razumem te. Šta ne razumeš? Mogla bih da je zadavim golim rukama. Koga? Katarina, tebi je muž bolestan. Dete ti do juče bilo oteto, tebe nervira Slavica. Ljubomorna sam. Nama je stvarno svima bilo vrlo zabavno na snimanju te serije. Jedino što je Sloba stalno govorio, brže, nemojte mi vi tu logičke akcente, nemojte mi vi tu glumiti, ajmo Andrijana, brže. I tako, i onda smo mi svi naučili da brzo govorimo, a da ipak kažemo sve što treba da kažemo i tako dalje. Publika, znači, gledala je kao luda, svi su gledali i ja nisam stvarno mogla da prođem mojim bajlonijem ili ulicom bilo gde, a da ne osetim milion pogleda svuda. Nisu mi prilazili, boga mi su me se možda i plašili. Da, ali poneko jeste, a pogotovo kad sam pokušavala da se prerušim. Jer kad je došla zima, onda ja stavim naočare, pa bunda, pa navijesa, ništa mi se ne vidi, a u Čačku prodavačica gde kupujem 2 kifle kaže, prepoznala sam vas. To mi je moja studentkinja Ljiljana Milošević iz Jagodine ispričala da su njeni roditelji nju plašili da će joj doći kadivka samo ako ne bude dobra. Ona me se plašila zbog toga što se meni pričinjavao mrtvi muž. Izabrali ste kao lokaciju za ovaj naš razgovor Zvezdara teatar. Rekli ste mi, tu sam igrala najviše i čini mi se da se ovde nekako i najlepše i osjećate. Bilo je dosta uloga u KPGT-u, je li tako, i dosta još nekih stvari ste radili. Kada govorimo o Zvezdara teatru, ja ću pročitati da ne pogrešim. Mala, Grobljanska, Doktor Šuster, O miševima i ljudima, i to su samo neki od naslova u kojima ste vi igrali. Pre svega ja vezujem svoje postojanje u ovom pozorištu za 2 predstave koje su se igrale bezbroj puta. A to je Mala, koja je igrana 173 puta, i Doktor Šuster, koji je igran 260, dok nije Petar Kralj umro, u ostalom. Igrana bi bila i danas, verovatno. Šta je Andrijani Videnović bliže, pozorište, film ili televiziju? Čemu vi više uživate? Uživa čovek i verovatno svaki glumac u dobrom projektu, u dobroj stvari na kojoj radi. I onda nije bitno šta. Jel ste strog profesor? To je možda bolje pitanje za... Da. Jeste? Da. Šta nikako, ajde sad da to me zanima, preko čega nikako ne prelazite? Kako se... Šta mislite sada kada bismo pitali vaše studente? Šta bi oni rekli o vama? Zavisi ko je. Da li trenutne ili bivše? Pa ajmo prvo bivše. Pa bivši većina bi rekla da su mi zahvalni. A trenutni, pa ne znam, upoznaju me tako do 3. godine, pa onda već imamo, a možda već i na drugoj, dobru komunikaciju.
na prvoj moram malo da posejem strah i prosto da ih uvek vraćam na odgovornost prema profesiji. Dalji planovi za budućnost, hoćemo li u skorije vreme gledati na televiziji ili na filmu? Šta se sada radi ili u pozorištu? Pa ne znam, evo možda će ovaj intervju da podsjeti neke ljude da ja ipak postojim. Da, pa ćemo nešto i probrati od tih silnih ponuda koje će sada da... Ja sam siguran da će ih biti sad toliko da zvaćete me da zajedno odlučimo koje će... Dobro, eto tako. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru, zaista ste bili divni, velika je čast bila razgovarati sa vama i kad bude nešto novo da nam javite, a možda i jednog dana da organizujemo, da dođemo da posetimo univerzitet pa da vidimo šta će studenti da kažu. Ja se nadam da ćete doći i da ćete moći na licu mesta da vidite i kako mi radimo i uopšte. I da ja konačno naučim ono što ne valja kod mene, a to ćete mi reći kad se ugase kamera, važi. Hvala najlepše.